Pozdrav se Zlaši, veliki pozdrav sa terena Marakana. Ovoga puta gost u emisiji Tačno netačno je Srđan Mijailović, neko koga poznajete više od deceniju i to vrlo dobro. Miško, kako se osjećaš? Ja super, ti? Ja odlično, spremila sam ti teška pitanja na koje ćeš ti, ja se nadam, znati odgovor. Za sada šampioni u ovom kvizu su pre svega stari igrači, da kažem, Vujadin je prednjačio tu. Sada ćemo vidjeti kako ćeš ti da se snađeš. Misliš li da imaš bolje pamćenje od njega? Ajde, potrudit ću se, pa ćemo vidjeti. Koliko teška pitanja očekuješ? Ne toliko teška. A koliko te dobro služi pamćenje i koliko se sećaš svoje karijere i zvezde? Sada ćemo da vidimo. Ajde da vidimo. Imaš 10 pitanja, odgovori se tačno ili netačno. Skupljaš poene pa ćemo vidjeti da li ću pobediti ja, da li ću uspjeti da te prevarim ili ćeš da pobediš ti. Idemo na prvu rečenicu. Da li je tačno da su fudbaleri Crvene zvezde na utakmici protiv Bordeaux dobili 5 žutih kartona koja se igrala u Francuskoj? Ovo su detalji. Verovatno sam ja jedan dobio. Samo imaš četvoricu koja su. Kako ti zvuči tačno taj podatak? Tačno. Tačno? Da. Sećaš li se tih žutih kartona, te napete utakmice? Sećam se baš te utakmice dobro. Tako da ne sećam se baš ko je dobio kartone, ali ajde, neka bude da je tačno. To je prvi poen za tebe. Zaista ne svakidašnje mnogo žutih kartona, ali ta utakmica, ja sam sigurna da je zvezdašima ostala u sećanju kao i meni. Tada sam bila jako mala, moram da vam kažem da sam plakala zbog vas jako dugo. Reci mi, da li si pričao posle sa Bajkom, posle te utakmice, šta ti je rekao? Pa pričali smo više puta, krivo nam je bilo zbog te utakmice. Stvarno smo dobro odigrali taj dvomeč, ali nismo imali na kraju sreće da prođemo. Ali ajde, to je neka istorija sada, desilo se, mora se i to neka desiti u životu. Bilo je teško svima, ali život ide dalje. Vratilo se sada ovih nekoliko par sezona, bitno je da sada igramo dobro i guramo dalje. Reci mi, ko je najviše plakao posle te utakmice? To smo vidjeli već na terenu, ali može li da se izmeri ko je najviše plakao? To je baš upitno, svi su plakali, svi su bili tužni, tako da ne bih sada se prisjećam baš toga. Pamte se i suze Darka Lazovića, ona situacija na kolenima, zaista. Mislim da tada ne postoji zvezdaš koji nije zaplakao i kome nije teško bilo. Pa baš tako. Dobro, sećamo se te utakmice, nadam se da će svaka sledeća biti sa drugačijim ishodom, ali opet da kažemo legendarna utakmica za to neko vreme. Idemo dalje. Druga rečenica. Da li je tačno da je od 6 izvođača penal serije protiv Omonije 2012. godine Filip Kasalica jedini promašio penal u našoj ekipi? Ono što se sećamo jeste da si ti šesti posljednji precizno izveo, a da li je Kasalica jedini koji je promašio? Netačno. To je poen za mene. Mislio sam da je još neko, ali... Ne, jedini penal promašio je Kasalica. Sada je on bio u grafičaru, reci mi, da li se još uvek čujete, sa kim se uopšte čuješ iz te generacije? Pa s njim se viđan, tu je, dolazi sa grafičarom, sada je otišao u FK Beograd, bili smo zajedno na pripremu Antali, pričali smo malo, tu je bio i Mikić, jer sa njim ima dosta igrača sa kojima se čujem, tako da u kontaktu smo u većini. Dobro, 1-1, šta da ti kažem, moraš malo više da razmisliš pre davanja odgovora. Idemo dalje, treća rečenica, da li je tačno da je na utakmici protiv Ventspilsa na Marakani Kristijan Borha dao 3 gola, a Andrija Kaluđerović 2? To je pobjeda od 7-0, je li tako? Da. Laza je dao gol slobodnjaka. Sad, da li je Borha dao 3? Teška pitanja imaš danas. Rekla sam ti da se pripremiš za ovo. Barem si se ti pripremila. Netačno. I to je netačno. Moram da ti kažem, obojica su... Ne, za tebe. Za mene? Netačan je odgovor. 2-1 za tebe, obojica su dali po 2 gola. Ba, super, pogodio sam onda. Idemo dalje. Da li je tačno da si odigrao na debitantskoj utakmici protiv Smedereva 5. marta 2011. godine na Marakani samo 1 minut? Netačno. Netačno? Netačno. Nije tačno? Jesi li siguran? Valjda jesam. Po zvaničnoj evidenciji ne bi se rekla tako. Onda je tako kao što ti kažeš, minut. Minut. Koliko je tebi tada kao mladom igraču značio taj minut? Puno.
Moram da ti pitam jedno potpitanje, sećaš li se ko je dao gol na toj utakmici? Ne. Stranac je u pitanju. Tada legendarni. Da nije Bruno? Ne. Pamte ga, pozicija. Pamte ga po derbiju. U finišu jednog derbija... Kadu. U pitanju je Kadu, na toj utakmici je on dao gol. Ja se nadam eto, da si uživao u tih minut kao neko ko je ponikao u Zvezdinoj omladinskoj školi. Naravno da jesam. Idemo dalje. E sad, 2-2. 2-2. Peta rečenica. Odigrao si 8 derbija u kupu i prvenstvu i skor je 4-4. Netačno. Netačno? Netačno. To sigurno bolje znaš. Bolje je skor, sigurno znam. Znaš li koji je tačan skor? Mislim da je 6-2. 6 pobjeda. Što znači da si bio i tekako uspešan kada su u pitanju večiti derbi? Da, i nadam se da će se nastaviti tako u budućnosti. Što morat ćemo da pišemo uskoro kad Srđan Mijailović igra derbi. To je jasno šta će da se desi na kraju, je li tako? Vidjet ćemo, nadam se da će biti tako. Dobro, koji ti je omiljeni derbi? Omiljeni? Sad ne bih izdvajao neki posebno, ali ide... Možda na 3 kada smo dobili sva 3 za redom u kratkom vremenskom periodu. A možda jedan od najboljih kada smo dobili ovde 3-2 uz puno golova, tako da mislim da je to gledalcima ostao taj derbi u pamćenju zbog golova, tako da neka bude taj derbi. Moram da ti kažem da sam ja taj derbi 3-2 toliko puta gledala na YouTube-u da su samo od mene zaradili bezbroj pregleda, jer mislim da je to jedan od najboljih derbija koje je Zvezda odigrala, pogotovo u tom periodu. Uživali smo svi u vašim golovima i naravno pobedi koja je tada bila izuzetno značajna. Idemo dalje. Odigrao si 90 minuta na čuvenom 143. večitom derbiju, a asistent kod prvog gola Kaselice je bio Lazović. Znaš li koji je 143. derbij? Pokušavam da setim kako je dao Kaselice gol. To je nešto tamo bilo. Tamo? Onda je Lazo centrirao i Kaselice dao gol. Jeste, onda je Lazović asistent. Ako je to bilo pitanje, onda je Lazo asistent. Znači, taj odgovor je? Tačan. Tačan. Da. Koji ti je omiljeni gol sa te utakmice? Bilo je lepih. Pa neka bude taj prvi. Prvi? Da. To je tačan odgovor, prelaziš u vojstvo. Da. 4-2. Svaka čast. Idemo dalje. Da li je tačno da je Prosinečki izjavio 2011. godine? Vidimo taj osmeh na licu čim sam rekla Prosinečki, zašto? Zbog toga što se čujemo i dalje u dobrim smo odnosima, tako da je zbog toga osmeh. Dobro, ostali ste u sjajnim odnosima. Znamo da te jako volao kada si bio u Crvenoj zvezdi. Pa se zanima šta je izjavio. Da vidimo. Ne znamo da li je to tačno, možda smo mi ovo izmislili, možda on to nije izjavio. Okay. Da li je tačno da je Prosinečki izjavio 2011. godine da si najbolji igrač u Antaliji na 4 pripremne utakmice kao mladinac? Da, tačno. Sećaš te izjave ili... Sećam se. Kako si se sada osjećao kada Prosinečki to izjavi? Pa iskreno, osjećam sam se prelepo, bio sam srećan, a eto... Ne znam šta bih vam rekao, ostali smo u dobrim odnosima, hvala mu na svemu što je radio za mene, bio sam posle sa njim i u Kajzeriju, tako da sam mu zahvalan do kraja života zbog svega što je radio za mene. Imaju posebnu hemiju u Crvenoj zvezdi. Da, baš tako. Dobro, bio si čudo od deteta, to moram da ti kažem, to je pisalo u naslovu tog teksta, Zvezdino čudo na pripremama. Još jednom mu hvala, ne znam šta bih rekao. Dobro, ovo je sada već 5-2 za tebe. Skoro kao u derbi. E sad, ako ti promašiš preostala 3 pitanja, ne možeš da viriš. Ako promašiš preostala 3 pitanja, onda će biti 5-5. Ako ne, ako pogodiš bar jedno, pobedio si me. Da li je tačno da je u revanšu u polufinalu kupa na stadionu rivala viđen danas legendarni hod Prosinečkog kada je Darko Lazović postigao gol? Ne, bio je hod. Sad da li je pitanje u polufinale ili drugi neki derbi? Sećaš li se evo prvo... Derbi. Mislim da je polufinale ipak. Dobro, da je a sećaš li se posle kog gola? Drugi gol, da. Lazo dao drugi gol na utakmici. Ne, prvi. Prvi, da. Uglavnom, da, tačan je odgovor. Ja mislim da je to polufinale bilo. Dobro, to je tačan odgovor. Pobedio sam.
Sada si već pobedio, sada možeš da me pustiš malo. Kako se sećaš eto te utakmice? Taj hod je postao čuven i dan danas se prepričam. Pa da, sećam se zbog ta tri derbija koja smo dobili u kratkom vremenskom periodu, tako da mi je to ostalo sigurno u sećanju. Dobro, idemo dalje. Da li je tačno da je Kadu postigao gol u 94. minutu igre za pobedu Crvene zvezde? Na tom istom derbi uglavnom postigao je 1-0 kada smo dobili 93. četvrti minut koji je bio, tačno je. U 94. Tačno. Kako tačno? E pa nije 94. ovdje sam te premarila nego 93. Rekao sam 93. i 94. ne važi se. Ne, ja ovdje moram da kažem, ovo je moj poen definitivno. Definitivno. Postigao u 93. to što nisi pratio minute, to je tvoj problem. Sada moramo da kažemo da je rezultat koliko? 6-3. 6-3, nije 7-2. Idemo dalje. I posljednje pitanje za danas. Osvojio si kup sa Zvezdom 2012. godine. E da vidimo sad kako te pamćenje sluši. A rivali koje ste savladali su bili Mladost Lučani, Banat Zrenjanin, Smederevo, Partizan polufinale obe utakmice po 2-0 i Borac Čačak. Za polufinale i finale sam siguran. Sada za te tri prethodne. Netačno. Neka bude. Eto, ne tačno. Se tri, te prethodne. Ja sam smanjila na 6-4, tako da... Moguće. Smanjila sam na 6-4. Ipak je ovo bila tesna pobjeda. Ajde, pustio sam te malo na kraju. Kada si znao već da si pobedio, ali tako? Baš tako. Dobro. Reci mi koliko su teška bila pitanja sada? Pa poprilično. Koliko se dobro sećaš svoje karijere? Mislio sam se bolje sećam. Ajde, podsjetit ću se. Bilo je tu zaista sjajnih momenta. Bilo mi je teško da izvojimo samo 10 pitanja, ali... Ništa, snimit ćemo još jednom, onda drugu emisiju. Ovo je javno obećanje, ovo mora da se zabeleži, ali nećemo. Leći. Bar 2-3 mjeseca, ili tako? Hvala. Znamo da previše ne voliš kameru, tako da... Lakše mi je puno da igram nego da pričam pred kamerom, ali ispuštem vas uvek. To je tačno, to moramo da potvrdimo. Mićko, hvala ti puno. Hvala vama. Ja se nadam da su pitanja bila korektna. Ja ću se potruditi da već sljedeći put budu dosta teža. Da bih ja nekog pobedila u ovoj igrici, pošto se to još nije desilo. Potrudi se. Znači, to je bilo sve za ovo izdanje emisije Tačno netočno i ja se nadam da ste vi uživali sa Srđanom Mijailovićem i se vidimo u nekom sljedećem videu.